Zdravo, da vidimo šta se dešava sa vagom u junu. Vagino najviše dobro i za najviše dobro svih oko vage. Svih koji su bilo kako u ovom mesecu, pleteni u vagin život. Koje su poruke? Ludića. Višeg ja. Koje su poruke direktno iz izvora? Dvojka kupa, kraljica mačeva u bliskoj budućnosti, nemoj mnogo da ulažeš, uslovi rada se možda smanjuju i možda bi trebalo malo zastati i proveriti svoje finansije. Ili bilo kakvo drugo davanje. Mislim da će u ovom mesecu radni uslovi neki i rad biti važan, da možda nećemo mnogo želiti da ulažemo i da se nešto smanjuje, možda energija za rad, jer nismo inspirisani, nismo motivisani. Izazov je da donesemo mudru odluku, odluku zbog koje nećemo žaliti, nego ćemo znati da krećemo ka pravom smeru. Biće potrebno ovome, možda imamo susret sa devicom, jarcem, možda i neki zemljani znak, ali trenutno smo, samo srce situacije je takvo da nam govori o nekakvom razjedinjavanju, razjedinjavanju nekog odnosa prijateljskog ili možda razilaženje od neke drage osobe. Nemamo više iste ciljeve, neko je ovdje tvrdoglav, možda treba biti taktičniji. O čemu razmišljamo? Pa o tome da smo uspeli nešto da uradimo u poslednjem periodu. To se ticalo nečeg materijalnog, nešto smo uradili, obnovili, dali, primili i osjećamo se dobro zbog toga. To je bilo nešto što smo duže vremena planirali. Razmišljamo također i o tome da nemamo dobru saradnju u domu. Tu imamo neki možda bojkot ili nemamo sklad, treba nešto možda popraviti, treba nešto uložiti ili trebamo sesti i dogovoriti se o nekim kućnim stvarima, ali to nam trenutno ne ide i mi mislimo da ne treba možda da stavljamo, ulažemo na to konja na koga smo do sada ulagali. Šta vidimo? Postoje nam nešto jasnije, ali pojavlja se ovde đavo. Đavo nam kaže da nas nešto opseda ili da postoji neka opsesija ili nešto nas je ovde prilično pritiska. Želimo da se odmorimo od svega. Daj još malo da napunim baterije, kaže vaga. Idem malo da se sunčam, idem malo u prirodu, radit ću nešto lepo. Treba mi još malo punjenja baterija i potrebno je da stvari promišljamo onako kako to radi devica. Analitički, rašlaniti sve, hladne glave i mudro uraditi, ja bih verovala sebi ovde. Ajmo da vidimo kraljicu. Ko je kraljica? To smo mi, to je vaga. U ovom položaju ona je veoma hladne glave, trezvena je, ovde ne vuče srce. Deluje logikom, suvom logikom. Mogli bismo reći da poštuje nekakav muški princip. I njene reči su veoma oštre su joj reči. Ovo nije uvijenje, ovo nije sugar coating, ovo nije
Zamajavanje, ovo je iskreno i duboko. Kako drugima izgleda trenutno izgleda? Pa, izgleda im kao neko ko se povlači u sebe i ko misli i dela u skladu sa onim što misli. Bićemo odlučni kad je reč o nečemu u čemu smo u šta smo ulagali i ne u nečemu što nas dovodi do stanja dovoljno mi je, zadovoljan sam, to što imam i jesam je lepo. Možemo i sebi da damo, dolazimo u neku fazu nezavisnosti, ali nemamo neku ideju koja bi nas ozarila. Da kažemo, e, šta ću sad? Šta ću sad? To još uvek nemamo, zato što naravno moramo da raščistimo nešto. Hoćemo da nam bude jasno i jasno ćemo reći sve što nam je na umu. Ajmo da vidimo blisku budućnost. Možda će nam u svemu ovome pomoći osoba koja je pa prilično na zemlji, koja ima snagu vatre, osoba možda u znaku ovna, lava ili strelca. To je neko koga dugo znamo, s kim smo se družili ili išli smo možda u istu školu, možda ne baš u isti razred, ali i postojalo je neki osjećaj pa da smo jedni drugima dragi, simpatični. Nismo, kažem, mnogo optimistični ovdje, a koliko je reč o poslu, možda će nam, možda ćemo malo imati neki energetski zastoj. Stvari će uskoro početi da bivaju jasnije. Mada postoji mogućnost da se ponovo vaga izoluje, ali izolovala bi se možda tako što će gledati sve ono što je prošlo i mislim da će uspjeti u emotivnom smislu da se odvoji od onoga što ju je vezivalo ranije, a nije bilo zdravo i hranljivo. Potrebno nam je još malo odmora, još nije vreme za akciju, ali će vaga u ovom periodu imati komunikaciju koja će moći da nas smeje, da je zagreje i bit će česta komunikacija. Ili su neka kratka česta putovanja i to može biti. Neko će možda sa nekom osobom početi da čavrlja veoma često. I osjećat će vaga da ta druga osoba je možda po pitanju strasti zainteresovana za vagu. Osoba je možda u znaku Škorpije. Može biti u nekom vazdušnom znaku. Možda blizanac. Njima je onako ulazi Jupiter sada u znak. Tako da bi bio moguć susret sa vagom koja je inače skladna. Imaćemo neko iznenađenje, budite na oprezu jer će vas iz tog dremeža, lakog dremeža, punim baterije, znači tuckam, šetam, sve umereno, sve fino, pazim na sebe, dremuckam, a trgnut će vas te poruke koje će iznenadno stići. Znači, nalazimo se možda pred nečim što bi moglo veoma da nas obuzme. Vidjet ćemo kasnije, tokom meseca, šta će to biti. Za sada samo imamo neku naznaku. To naše kruto, možda hladno, usamljeničko ponašanje dovodi do toga da smo pa možda prilično negativni na neki način. Da onako volimo da peckamo i što je najgore, ne verujemo onome što od početka znamo da je istina. Ovdje će se pojaviti neko ko je možda u znaku bika, neka osoba koja je prilično ugledna i
koja je finansijski stabilna, ali od koje možda nećemo imati pomoć. Ukoliko je reč o nama samima, a ne o nekoj drugoj osobi, onda možda ne pravimo mudre odluke kad je reč o finansijama u ovom mesecu. Naravno da ne pravimo kad treba nešto da raščivijemo. Da vidimo šta je savjet. Šta je savjet za vagu sada? A tiče se juna 2024. Trebalo bi da se nešto promeni, transformacija se od nas traži, da se pomerimo ka balansu, zato nam je potrebno više odmora sna i mi to osjećamo i kao da još malo se odmori, da još malo se odmorim i šta onda imamo? E, onda ćemo jedan delić koji nam je delić puzzle koji nam je nedostajao da uklopimo, znači imamo integraciju, ili se udružujemo s nekim ili će nam nešto kliknuti kao aha, sad mi je jasno. Vaga mora da donese neku odluku u ovom periodu. I šta bi bio savjet? Ljubav. Ljubav prema sebi, ljubav prema svemu što me okružuje. Znači čakra, srčana čakra. Ili jedan mali žad koji bi mogao da nam možda potpomogne da bolje osjetimo vibru ljubavi. Ostanimo u ovom mesecu u vibri ljubavi i jako želimo da pre svega nešto raščistimo. Kažem, ako moram da to otkačim, ja ću to da otkačim. Međutim, ovaj ovde meni kaže i ovaj ovde, se ovde dešava nešto karmički bitno i vrlo je moguće da ulazimo u neku novu ljubavnu fazu. Ali bi bilo potrebno da osim iz glave delujemo i iz srca. Znači, ovde se u junu traži sinhronizacija uma i srcem.